E sad, vi ste malo pre, s obzirom, i to govori da, da pratite sve ovo, vi ste videli dva detalja koji takođe odslikavaju ponašanje hidroelektrana, oni su kolateralna šteta, ponašanje EPS-a u celoj priči, jer hidroelektrana njih tuku po ušima i oni rade onako kako im naredi. Ima tu, ima dva detalja, ovaj, jedan je ovaj, sledeći, ne bi se vas složio s tim da njih toliko tuku po ušima. Ovaj, vi se sećate da smo se mi sreli ovaj, na ispusnom kanalu. Tamo gde je ovo dete se utopilo. Tamo gde se ono dete nesrećno udavilo. Ja nikad tu prolazim maltene godinama, maltene svaki dan. Nikad tamo nisam vidio radnika obezbeđenja. On se jednom pojavio da me otera kad sam ga snimao. Tako. I ovaj, meni je to nekako smetalo zašto, otkud sad odjednom. Ovaj, trebao je da dođe gradonačelnik tad. I naravno voda nije bila puštena. Kad ste vi otišli, ja sam krenuo ovaj, peške nazad kući, posle desetak minuta je voda puštena. Znači, nekom je javljeno, gradonačelnik ne dolazi, možete slobodno pustiti vodu i da radimo kao i do sada. Još jedan detalj, oni se ne obaziru, evo sad je počelo ponovo da radi. Mi smo tražili da postoji neki signal, to su i drugi pomenuli, tražili smo da, da nam javljaju kad rade, kad ne rade. Tražili smo da se ona ograda pored kanala izvuče do Nišave. Oni kao da, da, da o tome ljudi ne govore. Oni se ponašaju kao da, da je sve počelo od njih. Pa, nažalost, tako je. Oni se tako ponašaju. Ovaj, ja mogu da, mislim, ta hidroelektrana radi negde u 92. godine, čini mi se. Nije tako bilo. Dobar niz godina nije tako bilo. Ali zaista nije bilo tako? Naravno da nije. I ovaj, odjednom, recimo, baš se sećam, prošle godine sam imao priliku da vidim kompenzacioni bazen ovde piše u tom njihovom saopštenju, on je namenjen da primi vodu, da uspori i tako dalje. Kompenzacioni bazen je bio prazan i zatvoren, direktno iz turbina je voda išla u Nišavu. Tako. I to ne jedno. Imam ja i te snimke, da? Naravno. Kako to opravdavaju? Drugo, ovo je smešno, recimo, mi nemamo arhivu, nemamo pisarnicu, ovaj, inspektor je otišao u penziju i šta sad? Ja očekujem, ja sam ovo poslao, evo, kazat ću s obzirom da gradonačelnik za sada izbegava taj razgovor, ali sam poslao Milošu Coliću, zameniku, i sad od njega očekujem, jer na ovo treba grad da reaguje, da grad brani i Piroćance i Nišavu od... Ovo je, neću kažem šta, resim za ova dva detalja koji takođe ilustruju, ja ću ih objaviti. Ta dva detalja su danas ovaj, na internetu. To je sveže, od danas objavljeno. Danas, da. Jedan je ovaj, u listu, da ne reklamiram, sad nije bitno, ovaj, pa stavit ćete link. Ovaj, jedan se bavi klimatskim promenama, konkretno u Srbiji. Za naredni period, a te promjene se prate godinama, prate relevantne institucije. I tamo kaže da je Visočica jedna od reka koja imaju najveći pad protoka u zadnjih, ne znam, desetak ili više godina. I taj trend se nastavlja. To je jedna stvar. A druga stvar, ovaj, danas je EPS izašao sa saopštenjem ovaj, da nikad bolje nisu poslovali nego zadnje dve godine, što je vrlo indikativno ovaj, obzirom na rad naše hidroelektrane, da nikad takav profit nisu ostvarili, da su čak vrlo konkurentni na tržištu ovaj, električne energije u Evropi. Pa se ja nešto pitam, da li i ona dva života ulaze u cenu tog profita, to je jedno, i drugo, ovaj, ako je ova naša hidroelektrana vršna i ako nje zavisi elektroenergetski sistem Srbije, mi smo onda obrali zelen bostan jer je taj, po radu ove hidroelektrane, taj elektroenergetski sistem je zadnje dve godine u ozbiljnom problemu. Apropo toga, na kraju da vam kažem da smo ranijih godina, dok nas nisu videli ono kad smo snimali ispražnjeno Zavojsko jezero i od tada imamo zabranu od EPS-a, ranije smo dobijali informaciju, toliko i toliko proizvedena struja
prebačeno, norma bila ta i tako dalje. Sada svi čute i nemamo apsolutno ni jedno odobrenje da razgovaramo sa direktorom hidroelektrane Pirot. Ono što meni nije jasno u svemu tome je pitanje čiji ste vi mediji. Da ste mediji ovog grada, ovih ljudi ovdje, ili ste mediji, ne znam, pa čak da verujem da se pojavi neko iz Afganistana ovdje kao novinar da bi dobio neku informaciju. Tako je. Vi ste ovdje, ovaj mediji i svi mediji koji pišu o ovome su maltene, ajde, ono, strani plaćeni. Nas su na jedan način precrtali, a na drugi nas imaju stalno u ustima. Pa. Znači da ih nešto žulje. Hvala vam lepo. Nastavljamo dalje. Hvala vam. Uz vašu pomoć, uz pomoć sličnih ljudi. Javit će se već sutra još jedan pukovnika Aleksića, nikako da pronađemo, ali nastavljamo dalje. Mnogo vam hvala. Hvala vam.